Dame i gospodo, dobroveče. Nakon nešto više od pola godine, evo nas ponovo zajedno, dozvolite da vas pozdravim u ime organizatora domaćina današnje večeri, Kulturno-umetničko društva Taban. Posebno želim da pozdravim sveštenstvo eparhije Budimske. Pozdravljamo njenu ekscelenciju, gospođu Biljanu Gutić-Bjelicu, ambasadorku Bosne i Hercegovine u Mađarskoj, kao i gospođu Svetlanu Stanković, konzulku, i gospođu Mariju Vrečer, trećeg sekretara ambasade Republike Srbije u Budimpešti. Külön üdvözöljük Kárpáti Árpád urat, a Bethlen Gábor Alapkezelő ZRT igazgatóját, illetve Tölcsér Tímea asszonyt, a Bethlen Gábor Alapkezelő ZRT nemzetiségi támogatások osztályának vezetőjét. Pozdravljamo rukovodstvo samouprave Srba u Mađarskoj, predsjednicu gospođu Veru Pejić-Sutor i potpredsjednika gospodina Peru Bogdana. Od prisutnih direktora institucija samouprave Srba u Mađarskoj pozdravljamo dr. Jovanku Lasić, direktorku obrazovnog centra Nikola Tesla u Budimpešti, i gospođu Zoricu Jurković-Ember, direktorku kulturnog i medijskog centra Srpski venac u Budimpešti. Pozdravljamo predsjednike i predstavnike mesnih i regionalnih srpskih narodnosnih samouprava. Srdečno privestvome dr. Dančo Musev, predsjedatelj na Balgarsko-republikansko samoupravljenje. I ne u posljednjem redu, radosna srca pozdravljamo istaknutu koreografkinju Slavicu Mihajlović, koja je ponovo sa nama na Tabanskoj večeri. És nem utolsó sorban külön tisztelettel köszöntjük Sebestyén Mártát, Kossuth és Liszt Ferenc díjas népdalénekest, előadóművészt, aki jelenlétével megtiszteli ma esti rendezvényünket. A gost 27. Tabanske večeri je Kulturno-umetničko društvo Šumadija iz Gornjeg Milanovca. Društvo je osnovano na Božić 2006. godine, kada je grupa iskusnih igrača i ljubitelja folklora odlučila da okupi omladinu svoga grada i nauči ih da igrom i pesmom sačuvaju tradiciju pre svega Rudničko-Takovskog kraja, ali i cele Srbije, pa i šire. Danas Kulturno-umetničko društvo Šumadija ima više od 400 članova organizovanih u 10 grupa. 8 igrača, pored 4 ansambla koja vežbaju u prostorijama Kulturno-umetničkog društva, vode i škole folklora u sve 4 osnovne škole u Gornjem Milanovcu. Entuzijazam, trud i kvalitet mladog ansambla prepoznala su i podržala i najveća imena srpskog folklora. Koreograf Slavica Mihajlović i muzički saradnik i umetnički rukovodilac Narodnog orkestra Aleksandar Smrekić formirali su i autorizovali školu folklora Šumadija, pa će po njihovom nacrtu i najmlađi iz drugih društava moći da savladaju osnove igre. Na repertuaru ansambla su koreografije najpoznatijih srpskih koreografa Desanke Đorđević, Dragomira Vukovića, Dragoslava Đađevića, Radojice Kuzmanovića, Slobodana Slovića, Slavice Mihajlović, Milorada Lonića i mnogih drugih. Od osnivanja do danas ansambl je pobrao aplauze publike na mnogim festivalima i scenama širom Evrope, Mađarske, Poljske, Austrije, Francuske, Švedske, Švajcarske, Italije, Španije, Grčke, Makedonije, Turske. Večeras će nam se predstaviti prvi izvođački ansambl kao i veliki narodni orkestar. Umetnički rukovodilac ansambla je Bojan Šišović, dok orkestar funkcioniše pod stručnim rukovodstvom Aleksandra Smrekića. Domaćin večeri, Kulturno-umetničko društvo Taban, će se predstaviti izvođačkim ansamblom kao i dečijom grupom mlađeg i starijeg uzrasta uz muzičku pratnju orkestra Zora pod upravom Krunoslava Agatića Kiće. Umetnički rukovodilac Kulturno-umetničkog društva Taban je Dušan Vuković, dok radom dečjih ansambla rukovodi Anita Nakić-Vuković. Želimo vam prijatnu zabavu.
Rušice, devoječka rušice, jao, jao,
more nostre celo. Nec vode. Damiane, Damiane, Damian, tanec vodi. Morem do vodi, jem do ljulja, na gore, na dole.
Drági goszti, kedves vendégeink, engedjék meg, hogy tényleg pár szóban a tánccsoport nevében szeretnénk sok szervezetnek, egyénnek megköszönni ezt a munkát. Dakle, želeli bi svakako da se zahvalimo. Ja sam se uvijek razmišljao, to je 27. tabansko veče, uvijek na kraju koncerta, uvijek treba da se održi govora, tu ima prilike, tu se vidimo, tu je naša publika, tu ste vi, tu smo mi, dakle ovdje se pruža prilika da se zahvalimo svima onima institucijama, svim onim ljudima koji su iza naših leđa, koji su ovo ostvarili, sproveli, ali prvenstveno igrači su to bili, najmlađi, a i najstariji. Bili ste sjajni, veoma, veoma sjajni, najmlađi. Na ovoj pokazalo se da zajedno znamo da odigramo kolo sa našim šumadincima koji su nam došli u goste. Svakako, reči zahvalnosti treba da predamo Srpskoj osnovnoj školi i gimnaziji Nikola Tesla u Budimpešti, to direktorki Jovanki Lastić, na onoj pomoć koju već godinama dobijamo od škole, od ustanove. Veliko hvala. To su naša deca, to su naši učenici, sadašnji, bivši, i to nam je budućnost. Svakako hvala srpskim kvartovskim samoupravama kao i domaćoj srpskoj samoupravi u 12. kvartu. Hvala samoupravi Srbo-mađarskoj, srpskoj samoupravi u Budimpešti i srpskoj crkvenoj opštini u Budimpešti. Szeretnénk megköszönni a támogatást, a Bethlen Gábor alapkezelő ZRT-nek, hogy a testet támogatták. Svakako da smo uspeli 27 godina ostvariti je rad sa najmlađom decom, sa podmlatkom, koji su i ovom prilikom i ovi put bili najslađi, najlepši, naravno i naši stariji igrači. Dakle, ja želim u moje lično, a u ime, mislim, svih roditelja i svih dece da se zahvalim Aniti Nakić-Vuković na onom radu što ona godinama radi. Kedves vendégeink, engedjék meg, hogy da u nekoliko rečenica i na maďarskom a táncsoportunkban táncol egy tag, aki nagyon aktív, nem csak a tánc terén, hanem mondhatni a kézműves munkája is jelentősek. Szeretnénk a tánccsoport nevében Sturc Annának megköszönni azt a munkát, amit segített. Da se ostvarilo i ovo večer, da ste uživali u koreografijama i u muzici, svakako prvo da se zahvalim orkestru Zora pod upravom Krunoslava Agatića Kića. Naravno, ne u posljednjem redu, ali želim da se zahvalim i orkestru Šumadija pod upravom Aleksandra Smrekića. Hvala. Ugyanúgy szeretnék megköszönni Koller Daninak a segítségét. Nem tudom, Dani, merre vagy? Gyere előre, egy meghajlás és egy tapsért. Köszönjük szépen! I naravno, ne u posljednjem redu, ali ove godine su nam došli naši, da kažem, šumadinci iz Srbije, Kulturno-umeničko društvo Šumadija. Mi smo bili 19. godine kod njih. Verujte mi smo se osjećali kao da smo kod kuće. To, kako su nas oni primili, mi smo dali jedno obećanje tada na koncertu da ćemo se maksimalno potruditi da kad oni dođu do nas, nažalost nisu mogli doći odmah posle 7. godine, znate svi šta se desilo, COVID, pandemija, i evo sad se ostvarilo. Ja se nadam da smo barem isti taki domaćini kao što ste vi bili naši, mislim, kad ste nas primili u Srbiji. Dakle, Kulturno-umeničko društvo Šumadija iz Gornjeg Milanovca.
I ja u ime ansambla želio bih se zahvaliti jednom zahvalnicom. Daj Bože da se to nastavi i ponovo da nam dođu. Nama je jako drago što ste mogli doći, što su došli. Hvala još jednom. Kudu Šumadija iz Gornjeg Milanovca. Poštovana publiko, želim da vas pozdravim ispred Kulturno-umetničkog društva Šumadija iz Gornjeg Milanovca, a našim domaćinima da se nesebično zahvalim na divnoj dobrodošlici. Ujedno želim da im odam priznanje za sav trud, rad i uspeh u očuvanju srpske tradicije, kulture i običaja. U duhu tradicije reći ću samo jednu kratku zdravicu srpsku. E pa, narode moj svekoliki, igre i pesme bilo je dosta. Već sutra nas čeka obilje posla. Lepo nam beše i ovog leta, daj nam sad, Bože, puno berićeta, pa da ambare i podrume punimo, da udajemo i da ženimo. Da jabuku jesenas nad kapijom gađamo, a dogodine i decu da rađamo. U zdravlju i veselju se kućama vratili, a dogodine se opet na istom mestu sjatili. Zdravi mi bili! Hvala lepo na rečima, a svakako pri kraju ja bi se svakako želeo zahvaliti svim roditeljima, svim bakama i učiteljicama koji su i koji potpomagu rad dečje grupe našeg ansambla. Svakako dozvolite mi da iskoristim priliku, svi su se mi nadali da će biti s nama danas ovde, gospođa Julijana Nemenji. U ime cijelog ansambla mi joj želimo da što pre da se oporavi, da bude s nama sledeće godine i da uživa u programu. Juli. Zadnje rečenice, s time završavamo ovo 27. tabansko veče. Već više godina uvijek kažem da se sve ovo ostvaruje, nije potrebna jedna, dve, nego jedan tim kao i ove godine. Ja bi se lično želeo i ima moje ime da se zahvalim našem timu u samom KUD-u Taban, Sofiji Kaplan. Dođite napred. Ajde. Bogdanu Sabo, Igoru Rusu i naravno molim vas i Biljani Sabo i naravno svima onima koji su iza njih. Puno im hvala. Nagyon szépen köszönjük. Kako kažemo, tek smo počeli. Vidimo se dogodine, a posle ove naše programa u auli Kulturnog centra svira orkestar Zora. Hvala vam, köszönöm szépen, jövőre találkozunk, ugyanitt a 28. Tabán este. Hvala. U ime samouprave Srba u Mađarskoj čestitam na ovom divnom programu. Hvala lepo. Lep pozdrav, čestitam jednom i drugom ansamblu, lepa tradicija, okupljanje i mislim da smo dobili izuzetno veče, sa puno zadovoljstva. Svakom hvala i pozdrav i dalje želim lepu zabavu. Čestitamo opet. Hvala. Još puno uspjeha želimo u ime opanaka iz Pomaza. Hvala lepo.